I pozdrav gameri, dneska pravim novo video na i malo već nešto iz servera, kako se nervira. Znači, tako malo laga. Moram da gledam čisto ne. Tu li je to je što mislim? Tebi je kuće je. No sada i učenje dole, ne samo to. Ne samo ovo. Ne samo ovo. 3D. I neki se vrne neko uvijek ga napravimo ovako. 3D. Ovo je mnogo. Samo malo. Gdje je sad to? Jelika. What? I to je to.